I poštovani kolekcionari, dobar dan i dobrodošli u epizodu na kanalu Milanius Hobby. U današnjoj epizodi društvo nastavljamo jako sa Euro 2024 Match verzijom. Naravno, pred nama su, kao što vidite ovde, 5 mega multipekova. Nećemo mnogo da dužimo, već smo otvarali u prošloj epizodi 4 komada, danas otvaramo 5 komada i nadamo se sreći, nadamo se da ćemo dobiti nešto dobro. I ajmo odmah da krenemo sa cepanjem, najbolji deo ovoga, onako stress relief. Odmah cepamo, odmah vadimo ovde ove kartice. Gde su naše limited edition kartice? Evo su ovde. Kako ste mi vi, šta mi radite? Napišite mi u komentarima. Da li ste počeli sa sakupljanjem evra? Da li ste u euro euforiji, ako možemo tako da nazovemo ovu čitavu priču? Uskoro izlaze i kesice sa sličicama. Znači, sličice zvanična informacija koju sam ja dobio od Topsa jeste da sličice izlaze 16. aprila na naše tržište, na tržište Republike Srbije. U Hrvatskoj je već izašlo, a u Srbiju dolazi zvanično 16. aprila, tako da ljudi, nadam se da ste spremni za nešto skroz drugačije u odnosu na ono što smo imali do sada. U pitanju su naravno ove godine, za one koji ne znaju, Tops je dobio licencu za Euro i Evropsko prvenstvo, tako da ove godine neće biti Paninijevog zvaničnog, odnosno oficijalnog albuma. Biće vjerojatno neki neoficijalni, ali to je sad neka druga priča. Jeste da ima tu par problema sa licenciranjem, zašto Panini drži neke licence, ali, bože moj, ja mislim da će ljudi koji zaista žele nešto drugačije, što nismo dobili od Panini u posljednjih, ne znam ja, bar 10 godina, i nešto malo kvalitetnije umeti da razumeju te dečije bolesti u kojima jednostavno treba neko vreme da prođe da bi Tops ušao u tu formu, zato što, nažalost, Panini i dalje drži dosta licenci, bez obzira što su izgubili Euro, i dalje imaju FIFA-u. I pitanje je da će to navodno produžena licenca za FIFA na takmičenje do 27. Ili 28. godine. Šta će biti posle toga, ne znam da će Tops preuzimati i to, ali kažem, baš zato što jednostavno Panini je jako dugo u toj priči i dalje drže dosta dobar deo konaca. Ono što mi ovdje imamo, doruše, da se fokusiramo na naš Match Attacks, jeste 5, kao što vidite ovde, 5 kesa, 5 puta 4, 20 kesica je ovde pred nama. Ovde su limited koje ćemo kasnije, na kraju ćemo da otvorimo limited edition kartice. A mi, ajde da otvorimo ovih 20 kesica i da vidimo kakve ćemo biti sreće danas, čemu možemo danas da se nadamo. Ljudi, lupite like, ostavite subscribe i ajde da krenemo sa današnjim otvaranjem. Veoma sam uzbuđen, zapravo sam veoma uzbuđen. Da vidimo šta nas čeka ovde. Filip Kostić kao prva kartica, može. Lukeba, onda imamo ovde Hero, Orun. Da ćemo stavimo, možda stavimo obične kartice, može ovako ovde neka budu. Kokcu iz Turske kao heroj, Harry Kane kao kapiten i ovdje imamo Zerlenu paralelu, Joško Gvardiol kao hero kartica. Paralele ćemo da stavljamo, znaš, stavit ćemo ovako ovde, neka budu paralele ispod ovoga. Ono je ipak ono kao nešto sa strane. Vidimo koja je redka kartica koju smo dobili, Francuz. Opa! Patrick Vieira iz Francuske kao Legends kartica koja izgleda zaista prelepo. To ćemo da stavimo, zapravo idemo ovako, neki ide ono ovde i ovde idu ove kao retke kartice. To se ne, zapravo Legends bi možda treba staviti čak i ovde. Treba će malo vremena da uđemo u fazu šta ćemo kako da postavimo i na kraju Rumun i McTominay iz Škotske. Dobro, idemo dalje, nastavljamo dalje s našim otvaranjem. Prva kesica nije bila loša, moram da priznam. Nemamo ovu francusku karticu, tako da Francuza ovog nemamo. Ok, Kevin Danco iz Austrije, Timber, opet Kokcu, ovo mi se ne sviđa baš, ne volim da imam dve iste karte, pogotovo iz dve kesice. Joj, šta se dešava? Kokcu i Harry Kane ponovo. Međutim, ovde smo dobili Virgil van Dijk kao Ultimate 11, jako lepa kartica. I na kraju dobijemo ovde Den Donkera i Poveliku i na kraju još jednog igrača Turske. A ovo mi se nije svidelo. Ovaj deja vu mi se nije svidao ni malo. Nadam se da je ovo samo slučajnost, da se neće ponavljati da dobijem dve iste hero karte. Vidimo šta kaže sledeća kesica. Ja sam došao najnesrećniji igrač. Vaclav Jurečka iz Češke. Ok. Hojberg. Oliver Kahn iz Nemačke. Čaka iz kapiten Švajcarske. Prva kristalna paralela. Nikola Seiwald iz Austrije. Supreme Nexus je dobio Seiwaldov
autograf, potpis. Ja sam dobio njegovu dijamantsku kartu, što nije loše. Žan Vipotnik iz Slovenije kao Graduate Gem karta i da vidimo ovde što smo dobili još Peter Pekarik i na kraju Gundogan iz Nemačke kao dve obične kartice. Za sada ne baš najsjajnije, ali uzdamo se u to da ćemo dobiti nešto dobro. Makar nešto dobro da dobijemo. Da vidimo što imamo ovde. Bancu iz Rumunije, onda ovde imamo hero kartica Vili Orban iz Mađarske, nakon čega imamo Dušana Tadića, ali čini mi se, mislim da i vi vidite, ovde imamo nešto, da vidimo šta nas ovde čeka. Ovo je Robertson, defender Škotske, dobro je, prvi shield za danas, fantastično izgleda, međutim, čini mi se da imamo još nešto jako lepo. Belgijanac Kevin De Bruyne kao Ultimate 11, ali Ultimate 11 ljubičasta paralela. Ovo je već leba. Ova kesica je već leba. Pogledajte ovo. Koliko dobro izgleda Kevin De Bruyne. Stavljamo ga ovde. Stavit ćemo ga ovako ovde s ove strane. I ovde dobijamo još Benisa i Bruno Fernandesa iz Portugalije. Prvi shield, nije loše. Jako sam zadovoljan zaista. A mi ajde idemo dalje. Nastavimo dalje. Da vidimo šta je sledeće što ćemo da dobijemo ovde. Da li možemo da možda dobijemo još nešto? Tek smo na nekom početku našeg otvaranja. Opet dobijemo istog igrača Češka koji smo dobili malo pre. Karničik iz Slovenije. Alvaro Morata iz Španije. Mislim da njega nisam dobio do sad. Kapitan Španije. Fantastično. Sergej Milinković-Savić kao hero kartica reprezentacije Srbije. Okej. Šta je ovo? Strahinja Eraković kao kristalna paralela reprezentacije Srbije. Prelepa kartica. Kristalne paralele su zaista fantastično odrađene. I ovde sad imamo igrača Albanije, Bruno Fernandes ponovo i Alex Kral iz Češke kao regularne kartice. Dobro. Za sada još jedna kristalna paralela u kolekciji. Ali moram da kažem, trenutno, kako ovo deluje, zadovoljan sam. Trenutno, ne mogu kažem da nisam zadovoljan sam. Nadamo se da će se nastaviti ovako, ćemo dobiti još nešto dobro. Miha Zajc iz Slovenije. Ovo je Centurion šaka kartica, dobro. Centurion ne stavljamo ovako ovde. Se vide Centurioni? Ja to moram još malo da podignem gore, očigledno da moram. Nema dovoljno mesta ovde na ovom stolu više kako je ispalo. Opet Çalhanoğlu iz Turske kao kapiten. Stefan Poš kao kristalna paralela. Igrač Austrije. Okej, može. Još jedan igrač Austrije kao kristalka. Yusufa Mukoko iz Nemačke kao Graduate Gem. I ovde sad dobijamo Kastein, Ferguson i na kraju Styles iz Mađarske. Dobro, to je trenutna situacija, trenutan raspored snaga. Da vidimo da li možemo da ulovimo mi ovde još nešto. Šta nam kaže ovde? Mason Mount iz Engleske. Golden goal scorer Marko Arnautović iz Austrije. Golden goal scorera ćemo da stavimo ovde dole, možemo ovako. Nakon čega imamo Tuamenija iz Francuske kao hero. Ultimate 11 Gianluigi Donnarumma. Ali ovde isto imamo još nešto zanimljivo. Ovde videli ste sada. Da vidimo šta iza ove fantastične Ultimate 11 kartice se krije. Antoine Griezmann kao Black Edge Edition. Ovo je zapravo ono što mi je falilo. Nemam ovu karticu, tako da ovo je moja četvrta Black Edge kartica. Antoine Griezmann, izvinite. Griezmann izgleda apsolutno prelepo, brate. Ja izgleda će danas izgleda taj dan. Izgleda danas taj dan kada ću da dobijem zapravo sve ono što mi je falilo. Black Edge, evo ga ovde, stavljamo ovde Black Edge Griezmana. Ovdje imamo Radua, Sarabija i na kraju Ruben Diaz iz Portugala. Kako je krenulo, samo neka ovako nastavi. Samo neka ovako nastavi i ja ću biti više nego zadovoljan. Znači dobili smo Shield, dobili smo Black Edge, može neki Energy, a? Ne znam da će biti previše, da tražimo. Može i Energy, što da ne. Alibek iz Rumunije. Drušić iz Slovenije. Baumgartner kao hero kartica Austrije. Okej. Golden goal scorer, opet Griezmann, ali kao golden goal scorer verzija. Dobro, može, stavljamo ga ovde. Zinedine Zidane kao Ultimate 11. I iza imamo još nešto ljubičasto. Imamo šta je to iza. Ljubičasto Nico Williams iz Španije kao Graduate Gem, ali ljubičasta paralela. To ćemo zajedno stavit ćemo ga ovde zapravo. Nema veze, ajde neka ide. I ovde na kraju imamo Locatelija i Fergusona, ponovo iz Škotske. Zanimljivo, za sada zanimljivo. Dobili smo iz Izua.
Dobili smo i Zizua, da vidimo šta nas dalje čeka ovde. Vanja Milinković-Savić, golman reprezentacije Srbije. Rico Lewis, Virgil van Dijk kao kapetan, odnosno kapiten Holandije. Šik kao hero Češka. Golden goal scorer Cristiano Ronaldo kao Emerald paralela, prelepo. Prelepa Emerald paralela Cristiano Ronaldo, zaista još jedan pogled, izgleda mnogo lepo ova kartica. Stavljamo ga ovde sa strane. Zaire Emery kao Graduated Gem i ovde dobijemo sada na kraju još dva igrača Chiesa i Emali iz Turske. Ok, ovde glavna stvar je bio očigledno zlatni Ronaldo, odnosno zeleno-zlatni Ronaldo, što je prilično lep ubod, iskreno, ta kartica će uvijek biti popularna. Danso iz Austrije, Manjan, Francuska. Opa, još jedan golden goal scorer, ovaj put je u pitanju Dušan Vlahović iz Srbije, fantastična kartica. Stavljamo je ovde, Robertson, dobro. Kieran Trippier iz Engleske kao kristalna paralela, Trippier, jako lepa kartica, sviđa mi se, bilo bi još lepše da ima engleski grb, ali šta je? Tu je Asani iz Albanije, Felix i na kraju Ed Adeyemi iz Nemačke. Dobro. Dve malo slabije kesice, ali dobro, dobili smo Vlahovića, dobili smo Kristijana i to je nešto, i to se računa za nešto, valjda da vidimo dalje šta nas čeka ovde. Jurien Timber iz Holandije, Baluta iz Rumunije, još jedan golden goal scorer, ovaj put je Ciro Immobile iz Italije, još jedna jako lepa golden goal scorer kartica, ovo mi čak mislim da mi fali šestica, čini mi se da mi šestica fali, ili sam te kartice možda čak i popunim, više ni ja ne znam. Jan Oblak, nakon čega, je li ovo limited? Jeste, ovaj put smo dobili Robin van Persie iz Holandije, Legends kartica, prelepa Legends, ovo je naša druga Legends kartica, prelepo, stavljamo ga ovde, nakon čega imamo igrača Belgije, igračka Slovačke i Porteos iz Škotske. Dobro. Ok, jedan Black Edge, jedan Shield, dva Legenda, nekoliko Ultimate Elevena. Da li ćemo dobiti još nešto lepo, sada ćemo da vidimo. Jordan Pickford iz Engleske, Theo Hernandez Francuska, Simon Kjaer kao Centurion iz, naravno, Danske, stavljamo ga ovde, golden goal scorer, Harry Kane, i ovde mi je nešto propalo kroz ovo, da vidimo šta se krije za Harry Kane-a, se krije, Robertson, još jedan Robertson, molim, duplikat, moguće, bukvalno isti shield kojeg smo dobili malo pre, dva shielda, ali ista, duplikat, ko će da se menja, nek se javi. Graduated Gem Lindstrom i na kraju Radu Dragušin iz Rumunije. Ne mogu da verujem, dobili smo dva identična shielda, ovo je nevjerovatno. Da li su ovo, mislim, ok, shield je shield, neću da kažem, zamenit će se sigurno, ako ne, onda će se prodati, ali baš onako zanimljiva priča. Idemo dalje. Manjan ponovo, Luka Modrić kao to, imamo Akanji kao herova, Oliver Kahn kao zelena paralela, hero kartica, lepo izgleda Oliver Kahn u ovoj verziji, nemamo Neuer, imamo Oliver Kahn, ali nema veze, prelepo, zaista, stavljamo ga ovde preko Ronalda, Luka Modrić Ultimate 11 kartica, može i to nije loše, što da ne, i sad imamo ovde jednog Albanca, Otavio iz Portugala i Ginter iz Njemačke, što bi rekli iz Njemačke. Pa dobro, zanimljivo. Iskreno uzbudljivo otvaranje, kako je prošlo otvaranje bilo brodolom, ovo je čak i odlično. Sabicer iz Austrije, golden goal scorer, ovaj put običan Cristiano Ronaldo, pa ja ću ceo set ovde da kompletiram kako je krenulo. Lobotka iz Slovačke kao hero kartica i Bastoni kao kristalna paralela plava. A iza imamo nešto. Ok, da vidimo. Šta se krije iza Bastonija? Se krije, može, fantastično, igrač Belgije, Jeremy Doku, Energy kartica, prelepo. Ovo je otvaranje. Ovo je zapravo pravo otvaranje. Jeremy Doku, Energy karta, ovo je, pa desi ti čoveče ceo moj život. Što najvažnije kartice koje mi treba nije duplikat, stavljamo ga ovde lepo, nastavljamo dalje, Pau Torres, Barišić i na kraju Adam iz Mađarske. Ovo je već leba, prijatelji moji. Ovo je već leba. Dva shielda, jedan Black Edge, jedan Energy. Ovo je već leba.
Ovo je već dobra priča. Da vidimo šta imamo ovde, šta nas ovde dalje čeka. Dumfries iz Holandije, Ratiu Rumunija, ovde još jedan Rumun kapetan, Courtois hero, golden goal score, ali Emerald paralela, Arnautović Marko, fantastična kartica, još jedna zelena paralela za kolekciju, Bastoni obična verzija, Frailer i na kraju Under iz Turske. Dobro. Imamo tu još jedno 4 kesice sigurno do kraja, a posle toga ide glavna stvar, a to su Euro Masteri, naše limited edition karte. Da vidimo šta ćemo još, da li ćemo još nešto dobiti u ovom regularnom otvaranju. Elšnik iz Slovenije, Kajer kao kapiten, Centurion Čaka, dobro. Ultimate 11 Harry Kane, može, nije loše, što da ne. I to je to, koliko vidim ovde, ništa više nismo dobili. Ajmo dalje malo da ga ubrzamo, sad već znamo šta možemo i da dobijemo i šta možemo da očekujemo. Šta nas ovde čeka, još čini mi se da sam ja ovde video još jedno potencijalno iznenađenje. Callum Wilson iz Engleske, Eriksen kao hero karta, Pepe kao Centurion karta, Graduated Gem, Antonio Silva, međutim ovde se krije nešto crno, vidimo i sami, a to će biti, može, to mi treba i nedostaje. Black Edge Harry Kane-a, fantastična priča, evo ga, još jedan Black Edge u mojoj kolekciji koji nisam imao zapravo, Harry Kane, da vidimo, ispadim mi od nervoze i od uzbuđenja, evo je ovde kartica, prelepa karta Harrya Kane-a, to je to, evo i ovde stavljamo je pored Griezmana, sjajno, i ovde imamo Simona, imamo Dibusa i Okafora iz Švajcarske, još 3 kesice do kraja. Ljudi, ja sam prezadovoljan. 2 Black Edge-a, 2 Shield-a, 1 Energy, ja zaista ne znam kako ovo otvaranje može da bude bolje. Da li ovo otvaranje može da bude bolje, ne verujem. Verbić, ovde imamo Bach, Pedri kao hero kartica, dobro. Bonucci kao Centurion kartica, okej. Ovde imamo još jednu kristalnu paralelu, Attila Fiola iz Mađarske, nakon čega imamo ovde Graduated Gem, Lindstroma i na kraju dobijamo ovde još nekoliko igrača, Karl i Mann iz Rumunije i Češke. Još 2 kesice, da vidimo šta kažu poslednje 2 kesice za danas. Kažem, zaista prezadovoljan sam, ne mogu više da kažem loše više. Napokon me ispoštovao Match Attacks, De Jong, Kevin De Bruyne kao kapiten, Marvin kao hero, kristalna paralela Denija Olma, prelepa kristalna paralela, mislim da mi je ovo duplikat čak. Nakon čega imamo ovde šutalo, imamo to i imamo ovo. Ok, posljednja kesica. Posljednja kesica, ajmo da vidimo što kaže posljednja kesica regularnog dela otvaranja, više ne mogu da pričam od uzbuđenja, kolabirao sam što se kaže, da vidimo šta nas ovde čeka. Getruida, Marin, Kamavinga, Courtois, ovo će biti jedno obično otvaranje, čini mi se, Kajer i na kraju dobijemo ovde Centurion, zeleni Centurion Čake, ok, i to je to, je li tako? Da, to je to, Goce i još jedan Albanac posle toga. Dobro, iskreno, ako pogledam ovde rezultate ovog otvaranja 5 multija, ovo je fantastično, da kažem, 2 Shielda, 2 Black Edge-a, 1 Energy, prezadovoljan sam, ali to nije kraj. Da vidimo šta kažu Euromasteri. Da li će i Euromasteri da ispoštuju? Ja bih volao kada bi čak i Euromasteri ispoštovali, to bi bilo jako dobro. Da vidimo, opa! Marcelo Brozović, Čakiri. Mislim da njih nemamo. Fantastično, može. Odlična priča. Idemo dalje. Šta imamo ovde sledeće? Da vidimo. Hop! Ok, Sabicer. I iza njega je Benjamin Šeško. Možda čak ovo imamo, možda i nemam, nisam siguran. Ali makar nisu duplikati na duplikatima. Ok, može. Sviđa mi se. Mislim da Sabicera imam, možda Šeška nemam. To nisam siguran još uvek. Ajmo dalje da vidimo šta je sledeće. Wop. Ok, Filip Kostić, njega definitivno imamo, a iza Filipa Kostića je Joshua Kimmich. Sjajno. Njega nemamo, njega znam sigurno da nemamo. Dobro, ali za sad najbitnije, ne ponavljaju se ovde Euromasteri. Imamo još 2 kesice da otvorimo, ajmo da vidimo. Šta kaže još 2 kesice? Sabicer ili Kimmich? Sabicer i Kimmich, već smo dobili jedan duplikat. Dobro, ajde. Možda će poslednja kesica da ispušta. Ja sam svakako prezadovoljan, ovo je bilo jako dobro otvaranje što se mene tiče. Ovo će svakako biti odlični duplikati za menjažu ili za prodaju. Da vidimo šta kaže poslednje. Rodri i Hojberg, može.
Može, Rodri, Hojberg, odlična priča. Znači, 4 od 5 što se tiče Euromastera, 4 od 5, nismo dobili previše duplikata, drugari, zaista vanserijsko otvaranje, dobili smo zaista gomilu dobrih kartica, prvo pravo otvaranje, ako možemo da kažemo, na kanalu Milanius Hobby, od kada smo krenuli da otvaramo Text Euro. Ono što vi možete da uradite jeste naravno da lupite like, ostavite subscribe, zapratite me na hobbymasters.rs Instagram stranici gde ću moći da se menjam, gde ću prodavati neke kartice koje budu bile viška, tako da cimajte me. Dokle god skupljam kolekciju, želim da se menjam. Kada popunim kolekciju, onda manje više prodajem ono što mi je ostalo. Tako da javite mi se, budite brzi, a mi se ponovo vidimo u nekoj narednoj epizodi otvaranja. Pozdrav!